pozdrav svima, dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369, evo posle kraće pauze. Ja sam opet rekla zbog nekih privatnih stvari, jednostavno to sam što jesam, nemam problem sa sobom, to ponajmanje. Ovih dana nema glamura, čak sam odlučila da se pojavim bez šminke kao noće, pa kao neće svijeti da nemam šminku. I have to apologize to people who follow this in English only for this like a very, very short period of time. There is English translation only. It's going to be a little backwards. So at the moment when I play this video on YouTube, there will no be English translation. It's going to be added like 2-3 days later. So if you want to follow this particular video and the one before that, something is on my feet. Please come back in a few days. There will be English translation only. I am late, delayed, it goes retro. Sad ovako, šta ćemo večeras? Još uvek je očigledno isto. Kad krenem snima ovde 10 snimak, ono kao kasnim, pa kao daj to. Meni je jako draga duša Aleksandar je tražio, pošto se mi družimo tamo na Telegramu, ja nekada kažem šta sledeće da snimam, on je tražio ljubav. Pa ništa teže, Aleksandar, ja ti se izvinjavam, ali ta ljubav će malo da kasni. Vreme za ljubav ističe. Nisam radila mnogo, ima jako malo tih partnerskih odnosa. Sad ne znam, Aleksandre, koja je ljubav? Baš ono ljubav, agape prema Bogu, prema umetnosti, prema partneru, partnerska ljubav, seksualne relacije, sve je podvojeno, ima svoje kolone ovako, sve druge priče. Ali u svakom slučaju da bi načeli bilo šta, kao što sam malo pre rekla, u ovim karmičkim čvorima koji se nalaze isto u partnerskim 180 znacima, ova vaga će najviše doći u fokus te relacije. Kao što vidimo svuda u svetu, između ostalog, ovaj dim ovde što ide su štapići. Magla svuda oko nas. A ova divna svetiljka tamo je mesec. Dobro. Šta smo večeras rekli? Večeras smo rekli Kali, Ma, Crna majka, Hekate, može sve to se povežu u jedan koncept i da se stavi Lilith između ostalog, Lilith kao ključni ovde prototip Eve, tako da svu tu tamnu, da kažem, stranu, mračnu stranu, jednostavno možemo da nazovemo ta jedna tamna, da ne pominjemo odvojeno, nego da manje više, iako su delimično različiti, ali možemo da stavimo isti koncept u tamnu žensku stranu. Mesec kao ključna prezentacija ženske energije. Luna, draga Luna, ima dve strane, ima svoju sjajnu stranu kada isijava, kada je puna svetla, kada je dobila maksimum svetla od svog sunca i kada isijava i onda jednostavno je u punom svom sjaju je čini to što već ima kod sebe, znači šta je dobila, odnosno to svetlo ga još samo više nekako pojačava ili da kažemo neguje i daje život između ostalog. I obrnuto imamo onu strašnu, tamnu, lunatičnu stranu žene, kada ćete čuti dosta muškaraca sve više, zato što smo promenili te polove, sada muškarci su više ženstveni, žene su više muževne, ćete čuti da su žene, ne znam, veštice i kučke i ovakve i onakve, znači ono sve je ovo pod quotes. Ta jedna loša strana žene kada se od nje očekuje prototip isto recimo svetice i kurve, moram tako da kažem, to je žargon između ostalog, i kako do toga dolazi i kako pomiriti između ostalog ta dva. Prvo žena kao sama za sebe, a onda i svojom prezentacijom s polja, kako da žena od sebe pomiri stvari, ne promeni, da pomiri ta dva opet dualna
ta dva dualna koncepta unutar sebe. Ta neka isto ženska ćud, zato što se mesec jako brzo kreće i menja te znake, pa iz raka ode u lava, u jednu noblu damu koja želi da bude viđena i poznata i slavna, iz jednog plačljivog raka koja je sva povređena i ni za što u trenutku nekada, pa ne znam, do device koja krene ludački po kući da čisti ničim izazvano, i muškarcima, uglavnom muškom konceptu, taj koji je jako jednostavan, solarni, praktični, to je to, ovo je ono i dalje odatle nema. Jednostavno nikada nije ta ženska ćud, oni nazivaju ta ženska ćud, kako dopreti do te ženske ćudi, i to ide kroz vekovi, ide kroz postojanje. Ako krenemo od samog početka, što danas jeste nekako tematika, idemo, ajde po Bibliji, tako mi je najlakše, u introduce, da upoznam. Bio je, znači, taj neki koncept, namesti se ovde da iskrivila sam nogu. Bio je taj neki koncept, te čuvene Lilit, znači kažemo, svu ćemo tu žensku tamnu energiju reći samo tamna energija, ali ajde, baš kad je ona u pitanju, ona je bila, znači, tamnije kose, bila je mnogo više ratoborna, jednostavno bila je suviše divlja i svoja i želela je u isto vreme sa muškarcem, u ovom slučaju najvratnije isto Adam, želela da ima određenu vrstu ravnopravnosti. Znači, ta žena je želela da bude takva kakva jeste. Jednostavno je želela da bude prihvaćena takva kakva jeste u tom trenutku. I pošto to jednostavno negde, ako ćemo baš iz biblijskog koncepta, nije baš najviše odgovaralo sa onom principu, onda je ona, ne znam šta se desilo po toj mitologiji, mislim, u onom trenutku sasvim nebitno, proterana iz raja ili tako nešto, i dobila je, opet kažem, sve što je vezano za donji svet, za tamne sile, dobila je tu jednu, i onda ona postala, najvjerojatnije kada vi oduzmete nekom kontrolu i kada mu ga poništite, onda je ona postala još više loša. Znači, ako ona nije bila loša, onda je postala loša. Ako primenite, to je ono kao kad nevinog stavite u zatvor, u 90% on će da se promeni njegova, kako bi rekla, i psiha i sve, i onda i on, ako nije kriv, on će da postane agresivan i jednostavno od čoveka pravite zveri. To je najmanji problem uraditi, od čoveka uvek povući tu neku njegovu zver, to je bar čas posla, ne treba tu nešto mnogo da se radi. Od čoveka povući Boga u njemu i najvišu promisao, jednu smirenost i ne znam šta sve u tom konceptu je jako, jako teško, znači uglavnom. I šta se onda dešava? Tu ženu koja je želela samo ništa više nego da bude ravnopravna i koja je bila samo i suviše svoja i nije remetila još uvek, nju je smenila Eva. Znači, ako kažemo tako, samo banalno, najbanalnije da bi shvatili, ako kažemo da je ta neka tamnokosa divlja žena bila loša i ona, znači, nije bila dobra ni za Adama, ni za ceo koncept majčinstva i tako dalje, znači loše, ne odbaci. I onda je na to mesto došla, baš u toj simbolici, ne znam, duge kose, plava, nežna Eva koja je sve rešavala mudro zato što je poslušala zmiju. Znači, samo se promenio način. Znači, ako hoćete to loše da koristimo, samo da bi ovde uporedili, i Eva je loša. Znači, Eva je dobila isto da je zadužila, znači nema veze. Eva je bila naizgled pasivnija i potlačenija, bila je to korak ispod, stepenicu ispod, što ja volim da kažem za ženski koncept u odnosu na muški, kada je stvarana i pravljena ta kreacija po toj Bibliji ili nekim tim knjigama, spisama i uopšte, ali žena uvek ima konekciju sa Bogom, isto tako kao što muškarac ima. Samo muškarac, rekli smo, zbog svoje konstitucije, neke druge stvari ima mnogo jaču, mnogo promišljeniju i nekako je njegova uloga više u tom, ne božanskom, ego, sada mi se služimo tu, nego jednostavno u toj nekoj zamisli je više naklonjena Adamu nego Evi ili ženskom principu u celoj toj priči. Onda je Eva nije bila toliko ratoborna, bila je malo pasivnije, bila je nežna, bila je plava, ali šta se desilo, na jedan veoma mudar i lukav način
poslušala je zmiju, znači istu štetu, ako ćemo tako je napravila, što dok ova prva nije napravila štetu, samo je bilo to što jeste. Ako ćemo baš onako ponaški, što kažu, došli smo na kafu i pričamo ne znam o čemu. O Adamu i Evi. Onda je ona opet dobila, znači svaka žena od tog postulata, da li Lilit ili od Eve, nosi kao neku vrstu prokletstva i nosi neku vrstu, kako bi rekla, pečata i žiga, da ona na jedan ili na drugi način jednostavno nije. I vidite kroz sve religije sa mesečnim ciklusom da ona prljava, da je ovako onakva, da ne smije dolazi u crkvu tada, da jednostavno muškarac treba i da bude odvojen od nje u tom periodu jer ona je tada prljava zato što je to koncept čišćenja i tako dalje. I nebitno je. Da se vratimo na to, znači, ajmo sad ovako, ako smo rekli da svaka žena naravno ima svoju žensku stranu u sebi i ima tu mušku, ajmo da se vratimo sad na muškarce pa da kažemo da svaki muškarac unutar sebe ima identično tu ženu, znači tu ženu koju ne može da shvati, tu ženu koju ne može da prihvati, tu ženu sa kojom se bori iz polja je identično unutra. Tu lošu stranu. Obično muškarci koji imaju jako puno ega i koji imaju dosta jak solarni koncept ne mogu da prihvate greške žene. Znači ne mogu da prihvate tu ženu u sebi i ne mogu sebi da oproste. Znači muškarac koji ima dosta alfa mužija, koji ima dosta jak taj solarni koncept, da je on mačo, da on se rešava, da on nikad ne smije da pusti suzu, da je on jak, da je on ne zna šta sve ne. On nikada, znači, ne priznaje svoju slabost i svoju slabu tačku i svoju slabu stranu i svoju nežnu stranu, da on u jednom trenutku kada padnu te iza kulisa, što bi rekli, kada padnu te zavese, ima pravo da bude i nežan, ima pravo da bude tih, ne mora da bude galamdžija, ne mora non stop da teži ka nečemu, da non stop stvara 24/7, nego u redu je da se on isto tako opusti, da on bude svoj, znači da unutar sebe prihvati tu žensku stranu. I uvek vidite da je svakom muškarcu dok je solarni koncept vladao, izlazimo polako i sigurno iz njega, vidjet ćete da svakom muškarcu je bila kriva žena za sve. Znači to je sad nebitno da li je to mala stvar neka, ne znam, prosula se voda ili kafa ili što god, ili je to neki jači koncept, uglavnom muškarcu je najlakše da okrivi ženu. Ako on okrivi tu ženu s polja, znači svoju partnerku, ženu, što god da mu je, ta ista žena se nalazi unutra, znači on unutar sebe nije pomirio taj koncept. I u današnje vreme, pošto dosta muškaraca, ja se divim, imam na Instagramu par momaka koji jako puno rade na sebi i svaka čast i sve pohvale za muškarce koji rade na sebi, onda ćete od njih čuti ovo isto, predivno. Drugo je kad ja to sad pričam, a drugo je kad vi to čujete od muškarca, da muškarac koji je bio u vezi i nije bio zadovoljan tom svojom vezom, je krenuo od koncepta menjanja sebe, krenuo od koncepta razumevanja da unutar njega postoji ta ženska energija, da unutar njega postoji ta žena koja isto tako u jednom trenutku je majka i lavica i hrabra i plačljiva i šta sve ne, i da ima pravo da pogreši. Znači, yin energija u nama je tamna energija i naše pravo da pogrešimo, naše pravo na greške i da mi pogrešimo i da prihvatimo svoje greške. Kažem, ja sam sad pogrešila i ja sad opuštam sebe i dođete u proces opraštanja i otpuštanja tih greški koje smo mi napravili. Tako da, sve pohvale za muškarce koji rade na tome, koji imaju probleme u vezi i koji su shvatili da je to unutar njih i da rešavanjem tog ženskog principa unutar sebe kod muškarca vi ćete mnogo više poboljšati svoju ženu, jer dok muškarac ne shvati i prvo dok ne spozna, prvo mjesto treba da spozna da postoji taj ženski princip u njemu, onda isto tako treba da to prihvati i da otpusti, znači da da slobodu tom ženskom principu. I treće, da jednostavno kada krenu stvari po lošem, što svako malo krene, da on ne krivi taj ženski koncept, nego da baš bude isti onaj macho man i da ako je bio macho man za neke stvari, da bude i u ovom kontekstu, da prihvati jednostavno tu ženu na prvo mjesto unutar sebe, jer će se automatski realizovati sa druge strane, znači ista ta
taj plus i ta jedna divna relacija. Znači, ako imate problema u partnerstvu, unutar vas negde relacija je ili je totalni disbalans energije muško-ženske u vama na prvom mestu. Danas vidimo da se sve mnogo promenilo, da su muškarci sve nežniji, sve senzitivniji, što je u redu je da oni to budu, ali i dalje ne smiju da izgube svoju muževnost i svoju muškost. Znači, to je izašlo iz balansa i obrnuto žene, znači mogu da budu jače, mogu da dele pozicije iste neke sa muškarcima i da rade isto što oni, da putuju po svemiru, ali žena nikada ne sme da izgubi svoj ženski koncept majke, davanja života, nežnosti i između ostalog ceo koncept sa svojom seksualnošću, zato što su opet ta dva kod muškarca i žene sasvim različiti. Tako da, kako pomiriti, recimo ako ste žena, da krenemo odatle, prvo, znači i muškarac isto ima tu, što kažem, lujkaču u sebi, jednu lunatičnu i onu jednu dobru. Sad zavisi opet od aspekta, od nekih, ako ćemo kroz horoskop neke karti, zavisi od odnosa sa majkom, zavisi od predačke linije. Znači, ako imate u porodici, u genetici, znači u svojoj lozi, problem sa jednom ili sa drugom energijom, recimo ako imate problem sa ženskom energijom, da one ne mogu da zatrudne, da ima pobačaja, da one nestaju između ostalog, da ne znam na što se desi ili tako dalje, ili ako ste totalno nesrećni, imate sve predispozicije da budete srećni, ne znam, u ljubavi, ne znam, sve ono, ček, lep, pametan, zgodan, uspešan, ali nema sreće u ljubavi, opet se vraćamo na ženski koncept da je negde, kroz karmu ili kroz genetiku zadužen taj ženski koncept i na njemu treba da se radi. Znači, to očitavanje i ta, kako bi rekla, nekako dijagnostika je veoma jasna i prosta. Znači, tu nema mnogo, pogotovo kada se gase loze, recimo isto kod muške dece se dešava. Onda je rečeno da je Lilit, znači, zadužena tako nedužna, ako je stradala nevino u smislu da ona ništa loše nije uradila, samo je htela da bude ravnopravna, htela da bude svoja, na takav način kakva ona jeste, nema tu suda. Onda je ona bila kažnjena time u stvari da dobije tu jednu crnu etiketu i dobila da vlada svim tim tamnim. Tako da ona je onda još više pojačala tu svoju, kako bi rekla, negativu. Ta mračna strana žena se još više pojačava i ona je zadužena za sve tragične ljubavi, za sve, ne znam, rasturene brakove. Ona je zadužena za to ako iz ove prethodne priče nemate sreće u ljubavi, imate sve ono super kao navodno neke parametre, ako to uopšte jesu parametri. Za sve pobačaje, za sve nedovršene loze ili prekinute, tu je kriva i odgovorna, ako ćemo tako, kriva, zadužena Lilit u svom jednom tom konceptu. I naravno, kažem, i žena i muškarac imaju. Ako se sad u ovom delu vratimo opet nazad na muškarca, on unutar sebe, znači, isto ima i hrani, kao ona dva vuka iz, ne znam, one priče mitske o Indijancu koji unuku kaže u sebi imaš dva vuka, jedan je dobar, jedan loš, i oni su tu uvek, koji će tu pobediti, pobedit će onaj koga više hraniš. Znači, kako hraniš svojom energijom, na koga više obraćaš pažnju, na koga više deluješ. Sad, nekada, kada dođete u problem sa isto muškom energijom žene, kada dođete u problem sa muškom energijom, onda vi radite svoju Lilit u toj priči. Znači, ne znam kako to da objasnim, sve je svemu ogledalo. Ogledalo je svuda i sve je svemu non stop refleksija ogledalo. Znači, bez obzira što vi mislite kao u trenutku ja sam se super nešto završila ili ne znam, sredila sam svoju Lilit ili ovo ili ono, ako nađete na takvog muškarca koji ne može, koji ima odnos prema toj ženskoj energiji totalno nedovršen, neodrađen ili čak što više povređen, onda automatski to isto vaša Lilit, nije samo njegova ili ta mračna strana, nazovite kako hoćete, destrukcija, znači ona je jedna destrukcija, kada nastupi totalna destrukcija cijele te priče, i taj bez žene, jer nemojte da zaboravite da ta žena koja je proterana i tako izbačena i sve, znači da njoj nije data ta moć da bude ta majka, da rađe, da bude ta jedna divna žena, nego je još dobila kaznu na osnovu toga i onda je to samo pojačalo njeno, kako bi rekla, to neko stanje
i onda ona zaista postala loša. To smo rekli malo pre, kao kad nevinog osudite na neku smrtnu kaznu, ona nema veze sa time. Naravno da u tom ako nevinog osudite na smrtnu kaznu, on nema zaista veze sa time. Primere radi, moji su primjeri uvijek divno drastični, ono kao. A onda od njega pravite ubicu. Znači, dosta je potvrđeno da od tih svih zatvora i ustanova, ne znam, 80% ljudi koji su otišli za mala dela i za sasvim neka bezlazena dela ili u ranom periodu, možda nikada ne bi postali pravi kriminalci, nego zatvorena ustava u tom trenutku napravi to od njih ili im to pojača taj revolt prema samo tome. Tako da, znači, taj muškarac ispred vas koji stoji jako bitan, koliko je on odradio svoju žensku energiju, da li se, jer pokušajte da gledate muškarca ispred sebe kao pokušajte da gledate muškarca ispred sebe kroz njegovu žensku liniju. Koliko je tu njih bilo isto silovano, koliko je njih tu bilo gladno ili žedno ili nisu uspjeli da se otvore u profesorskoj karijeri, jer ta žena isto koja tretira vas, da li lit iz njega, koja tretira vas loše ako se želite da vas tretira loše ili ako to nije ta veza, je identično ista ta tamna strana energije u vama s kojom vi dilujete tog trenutka, znači odmah nazad na svoju predačku liniju, jer to ne može da se rastavi. Jer da ste završili svoju, onda nikad preko puta ne bi bio neko ko ima nerazrešen problem sa tom ženskom energijom ili nije prihvatio. Dosta puta mislim da je to bila Oprah ili Dr. Phil kad je on krenuo kod Oprah, kad su oni krenuli isto na taj jedan način da razlažu taj koncept, kada vidite te jake muškarce i onda odjednom se ceo njihov sred sruši, onda se oni zaplaču, isplaču i to je taj releasing te ženske energije između ostalog kod muškarca i u muškom konceptu. Tako da kada Aleksandar kaže priča o ljubavi, ima tu još jako puno toga. Sve ovo o čemu pričamo, recimo taj disbalans, rad na sebi, sve mora da je dovoljno negde zadovoljeno ako postoje procenti da bi jedna relacija između dve osobe. Znači, znate vi koliko morate se svesni za svoje greške, da li ste vi sada pogrešili, da li neko može, da li vi kao završili ste neko isceljenje, nešto ste uradili, završili ste neka 3 kursa, super, pojavite se ovako ko ja na YouTube-u i pričate o nekoj duhovnosti. Zato mi nije bilo 2 nedelje. Pričam ovde o nekoj duhovnosti i onda doživim da neko dođe i pritiska mi 2-3 dugmića i vratimo neke stare programe, ko čekaj, stani, odakle sad ovo, mislim, nemoguće da iz toga nisam izašla i onda opet idemo na taj isti početak, idemo opet, naravno što je to u mom slučaju trajalo, ja to volim da kažem deep in and deep out, deep in samo, deep in je kad nešto umočite i to odmah izvadite, tako je to u mom slučaju bilo samo deep in, da uvek možete. Sad, u zavisnosti da li vam neko ispritiska dugmiće pa vam to traje i uđete u epizode i u faze, znači samo od jednog, a to je da li ste završili sa programom. Znači, uvek postoji klizna pozicija, uvek postoji taj stepenik koji možete se zapletete, padnete, to smo već rekli dosta puta. Nikada niste 100% isceljeni, nemojte isceljenje smatrati kao da je nešto završeno, sad svi ste kao ne znam, niste više odavde. Uvek je proces, dokle god ne odete sa planete Zemlje, dok se krug ne završi, dok se ne stavi pečat u vašoj svesti, vi niste završili sa isceljenjem. Znači, tako se to vodi. Ali uvek kažem, sad intenzitet, ponavljanje, jačina, zavisi samo od toga u stvari koliko dobro ste, znači da li ste uradili 1+ ili prelazna 2 ili 3, 4, 5, ako ćemo tako već praviti neku gradaciju toga. Tako da mislim da je pre nego što uđemo u potpunosti ovaj matrijarhat, jako bitno raditi na tom ženskom principu. Oduzimanje muškarcima snage nas nikuda neće odvesti. Muškarce da ostavimo u tom jakom solnom principu nigde nas nije odvelo, imali smo samo ratove, imali smo poništavanje ženske energije. Ceo koncept je da se ta muško-ženska energija stavi u balans. Eto, malo sam dotakla opet muško-žensku energiju, iako je ovo video o Lilith i o Evi. Znači, u oba slučaja ženski koncept je kriv, ženski koncept ako je, kako bi rekla, jer ženski koncept je zemaljski koncept, ovo zemaljski koncept,
dok je muški više duhovni, promisao, a onaj beli golub što daje život, beli golub sa letom na dole što daje život, sveti duh. Charge your tablet or tap here to turn on. Ok, taman 5 minuta imam, odlazi mi baterija. Tako da je to više taj neki muški koncept, praktičan, solarni. I onda se u tom delu, kažem, žene su, imaju, kad bi žena svaka krenula ovog trenutka da radi na sebi, na tom crno-belom svom konceptu, onda bi taj matrijarhat kada ustupi totalno ili ide polako, bilo jedno zdravo doba, jer onda bi one vodile muškarci, onda nikada ne bi oduzele muškarcima tu moć i snagu i tu muškost, alfa muževnost, nego bi to ostavili jer je to neophodno za zdravu ženu. Taj alfa koncept je neophodan. Možemo da radimo još jedan video, sada malo da promenim tematiku, ne znam, ovo sam radila, ovaj će da ide treći po redu, da vidim čime bi mogla da presečem sledeći video, najvjerojatnije ću pokušati da svim 4 komada, samo da malo napunim još telefon. Hvala puno, evo prekidam što kažu, mislim da je to taj 30 minut, baterija odlazi. Pišite komentari dalje, hvala svih, ja nekada ne razmišljam kad snimam pa imam sve više pratioci, onda kao čak 650, ne znam, 620 koliko tamo ljudi, rekao, pa neko to i gleda, na trenutak se presečem, kao jer ja, kažem, s ovom kamerom i s ovim delom imam sasvim drugu relaciju, imam jednu prisnu relaciju, imam sopstvenu refleksiju ovde, ali onda kad se vratim na ovaj koncept, pišite šta ima, šta vas zanima, o čemu da se priča. Aleksandra, izvini, to ljubavi će da ide, ali još malkice, nek sazri.